Zdravo svima ljudi, ja sam Nina i danas ću vam pokazati dva moja nova slajmova. Tu vidite Buba Maru i Ljigavca Maru. Tako da, danas sam ih kupila i imam još tačno 40 da vam pokažem. Jer ovo su bilo 42. Tako da, imam još samo 40 da vam pokažem. Tako da možemo da krenemo u video, ali prvo ga lajkujte. A čekajte, niste se subscribe-ovali, prvo se subscribe-ajte pa lajkujte video. Tako da, hajmo da počnemo. I prvi slajm jeste ova bubamarica. Koja se ovako otvara. Uze se ovako otvara. Tako. I baš lepo miriše. I evo prvi slime. Znači on se samo ovako ubaci. Bla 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 bla. I posle samo... Samo ne da ga zatvori. To treba da se pritisne. A sljedeći slime jeste ovaj. Ljigavac. Aufuj, uj, uj. On je u boji. I evo. I neće se lepi. Evo sad ću staviti moju majicu. I gledajte, sad ću ga staviti pritisnuti. I ja kad ga samo ovako podignem, ništa na majicu. Tako da, lek za ljigavac. On je rainbow. Jer ima puno boje. I nekako mi je baš drag. Možda u nekom videu uzmem 10 ljigavca i spojim ih. Zato što imam... ne imam 20, nego imam samo 10 ljigavca. Ovo mi je 11. U mojoj kolekciji slajmova. I naravno ljigavca. A sve ostale su slajmovi, jiggle slime, ono što sam i ja pravila. I sve to sam skupljala, skupljala i nakupljala. I tako možda spremi giveaway o slajmu i naravno svi ćete vi učestvovati i poklanjam neki od mojih slajmova. Možda bude i ovaj ljigavac koji je baš... A! Zašto si ispao? Koji je baš čudan. Ovo sad ću da tu ubacim. Ne! Fuj! Tako da... A možda uzem da vam i ovu i bubomaricu i još neke. Pravit ću i giveaway o squishiju. A moj novi squishij, pokazat ću sve moje squishije za sad. Prvi squishije su ovaj hleb. Nego njega neću sad otvaram, ali to je squishij koji je privezak. Evo piše. Squishij. Evo. Drugi squishy jeste ove kockica. Ona, evo. Isto privezak. Onda sljedeći squishy jeste ovo mleko. I zadnji squishy jeste sladoled. Evo ga. Naravno, lajkujte ovaj video za još ovakvih zabavnih videa. I naravno komentarišite ga i napišite hashtag giveaway ako hoćete giveaway. Ko neće giveaway, nek napiše hashtag ne giveaway ako hoće hashtag giveaway. Pisat ću vam to u komentarima ako vam nije jasno, mislim, čujte, molim vas. Tako da, ćao!